Dobar dan, evo danas smo došli ovde na šljunkaru na Savi koja se nalazi na kraju bloka 45 da zasadimo drveće. U ovoj akciji nam se pridružila Teja Nikolić iz Šume Peva jer je sada počela prolećna sadnja drveća koju organizuje Šuma Peva i danas je Teja došla ovde na šljunkaru koju smo oslobodili prošle godine i koja je u stvari jedino slobodno parče obale gde možete da priđete reci da zasadimo drveće. Danas smo donesli žalosne vrbe koje su prirodno stanište im je da budu pored reke i zasadili smo te vrbe i malo smo očistili ovde ovu šljunkaru od đubreta, poneli smo neke najlon kese, skupili su se prijatelji i eto tako, to je to za današnju akciju. Mi smo došli na poziv Savskog nasipa i prvi put sam ovde i zaista ne mogu da verujem da automobili prolaze tamo gde ne bi trebalo da prolaze. Uglavnom doneli smo 7 vrba koje ćemo, za sad smo posadili 4, sada nastavljamo sa sadnjom, međutim ovde je bilo toliko prljavo da smo prethodno morali to da očistimo. Ovim počinjemo prolećnu sadnju. Ako niste znali, mi sadimo drveće po Beogradu, po školama, vrtićima i na slobodnim zelenim površinama, tako da možete da nam se obratite, bilo da volontirate sa nama, bilo da nas pozovete da sadimo u vašem kraju ili da nam uplatite donaciju. Sad nastavljamo sa sadnjom, hvala mnogo.